Proizvođači Dunja ove sezone su i više nego zadovoljni i srećni kada je njihov posao oko Dunja u pitanju. Berba je počela. Ove godine Dunje sijaju u pravom svetlu, pa tako i u voćnjaku Milorada Mike Kleparevića u Čortanovcima, gde imamo 2000 stabala Dunje i očekuje se rod od 20 tona. Ni dobar kvalitet plodova nije izostao. Pa rod je malo okasnio, možda nedelju dana, mislim berba je okasnila možda nedelju dana spam prošle godine, ali to je zašto je proleće bilo malo hladnije i to, ali sve to tu u optimalnom roku je, sad će tek da počne, znači tek ćemo da potkupimo malo ove i počinju da se zrevaju, pa ćemo da probiramo, nećemo odmah sve brati, već redom kako koja zri, tako ćemo da beremo. Posebnu radost ove sezone proizvođačima Dunja pričinjava cena, koja je za punih 10 dinara veća nego prethodne sezone. Kod našeg domaćina kupaca ko na traci, što govori da je i potražnja odlična. I hvala Bogu da jednom i to malo se promeni, već 5 godina se nije menjala cena, a sad ove godine je 60 dinara za preradu i sve su već zauzete, naručene su, tako da sam zadovoljen. Biće neke i pokrivenosti i zarade. Sve dobro se nekako potrefilo ove sezone, kada je proizvodnja Dunja u pitanju. A kada je u pitanju naš domaćin, njegova roba će ponajviše otići u preradu rakije.